Radan Radanović većinu svog slobodnog vremena provodi u teretani. Pa brate, treniram, samo ne treniram i vodim računa. Ide odlično, vidiš sam. Dan zaljubljenih je za njega ove godine bio jedan potpuno običan dan, jer kako kaže, nije zaljubljen. Pa jednostavno nisam, nemam u koga. O njegovim odnosima sa bivšom suprugom i koleginicom Kijom Kockar i dalje se priča i piše. Njen fizički izgled dopao mu se na prvi pogled, ali njihova međusobna komunikacija trenutno stagnira, a on samo nagađa zašto je to tako. Naravno da stojim za svake svoje izgovorene reči. Ja čvrsto stojim i to je osoba sa kojom sam ja proveo 5 godina zato što mi se sviđala i fizički i ja sam se, ne znam, na prvi pogled zaljubio bio nju. Jer svaka je munica, zapeta kao strela. Ona i ja nismo trenutno uopšte u kontaktu. Pa zato što poveruju svaku priču koja se o meni, kako se zove, povede. Možda i zato što ne voli, možda zato što izbjegava te teme. A možda jednostavno mi je ne zanima. Kina nova pesma nosi naziv Amorova strela, a Sloba ju je među prvima predvideo veliki uspeh. Tekst svake pesme pažljivo sluša, a u ovom je uspeo i da se pronađe. Super je pesma, ja sam rekao da će to biti njen najveći hit, zato što stvarno od svih pesama njenih ova mi je nekako najkvalitetnija i najemotivnija i ne znam, ima taj neki kuk. Kad slušam pesmu, ja onako gledam u svakoj pesmi se pronađem, tako da sam se pronašao i to. Samo ja bi dolazim, da se igram oko deca, da te vozim celu noć. Dešavanje u najgledanijem reality formatu uspeva da isprati zahvaljujući velikom broju fanova koji ga izveštavaju o svemu što se dešava u Beloj kući. Svoju bivšu izabranicu, Lunu Đogani, nije puno komentarisao, ali nam je zato otkrio da bi Miljani i Zoli rado pevao na venčanju. Luna je našla svoju tamo sreću i ja im želim sve najbolje. Zola je car, stvarno, dečko, kad me prvi put video, on je prišao meni i rekao, ti ja tebe obožavam, ti svoj mili pevaš, moja miljeni učesnik zadruge, jedan, želeo bi da mi pevaš, nemam pojma, na nekom veselju, da bude bilo šta rođena, ako odlučio se venčaju. To radit ću doći bar na sat vremena da im ulepšim 5 minuta. Zajednički nastup i njega i njegove više supruge tek počinju da se nižu. A evo kakav ishod Sloba predviđa. Da će bude skrivna kamera, da će bude rikošet. Pa vidjet ćemo, nadam se će bude ne znam, sve za ljubav. Mnogo vremena provodi u studiju u kome priprema veliko iznenađenje za svoju publiku. Spremam neke one pesme, 2 su već snimljene, još 3 spremam, tako da izbacit ću prvi jedan single, pa sam možda mislio čak i album, pa možda prvi deo albuma da izbacim pre leta, drugi posle leta, još i dalje onako gledamo, planiramo šta ćemo, ali spremam svašta novo. Slobu smo ispratili na još jedan nastup u prestonici, a naš premijerni razgovor priveli smo kraju.